Stopira Piroćanac sa 3 dece. Naiđe neki biznismen sa ogromnim džipom i sažali se. Kada je Piroćanac počeo da priča, biznismen mu reče: "Slušaj, ja vas Piroćance ne volim baš mnogo. Nervira me kakvi ste i kako pričate, ali sam te povezao zbog dece. Ako do Beograda ne kažeš nijednu reč, daću ti 100 evra. Ako progovoriš, ti meni 50. Piroćanac se složi, krene biznismen da vozi. 200 na sat, da uleću u krivine, u makaze, ali Piroćanac ni da bekne. Kad su konačno stigli u Beograd, kaže mu biznismen: "Svaka čast, evo ti tvojih 100 evra, ali da mi kažeš kada ti je bilo najteže." Piroćanac odgovara: "Pravo da ti kažem, kad mi spalo ono najmlađe." Pošao Piroćanac sa porodicom na more i mali Piroćanac kaže svom ocu: Tata, kupi mi sladoled." I tata mu kupi sladoled. Posle 20 godina oni opet dođu na more i ovog puta mu sin kaže onako dubokim glasom: Tata, kupi mi jedno pivo." Moj sine, ne ide sladoled sa pivom. Vest dana: Piroćanac razbio ciglom izlog zlatare i pokrao svo zlato. Uhvaćen kad se vratio po ciglu. Pita mali Piroćanac svog oca: "Tatko, mogu da idem na koncert 50 Cent?" "Naravno, sinko, evo ti uzmi $1 pa povedi sestru." Kaže Piroćanac svojoj ženi: "Uporedio sam troškove naše svadbe i vrednost tvog miraza." "I?" pita žena. "Ispade da sam te oženio iz ljubavi."